I evo nas ponovo u Svaki put TV. Danas imamo onako nešto da vam kažem. Nešto mnogo dobro. Sad se pitate, Flatworm, ma, šta, ti ćeš ovdje da proživljaš? Ma ne, nego danas ćemo raditi, kako se zove ovaj crni, kreativni smo. Posle nekoliko dana, godina, mislim, ne znam šta, milenijuma. Čekajte li samo da pomestim, da namestimo ovaj button size. Čekajte, sad sam ga toliko nismo. Button size. Danas, onako za kuću, pravit ćemo kuću na drvetu. Da, tu ste na kuću na drvetu. Nećemo onako da neću da se mučim oko one tamo kući, nego ću na drvetu. Lakše mi je tako. Da vidim, samo prošao sam upravo bombilo. Iz prve. Pogrešno sam drvo, zar ne? Jep, pogrešno drvo, treba ovo, ne akacija. Ma da li je to uopšte tačno drvo? Da vidimo. Evo ga, džangl. Ovo je bio dark oak wood. Izvinite ljudi na tome. Uglavnom sam pogrešio kod toga. Ima treba da napravimo ogromno drvo. I eto ga, preveliko ogromno drvo. Šta ćemo sa ovim drvetom? Ostavimo ga tu neka živi. I kakvu ideju od ljudi da napravimo? Onako stepenice pa da se popnemo ili onako leder? Meni je bolja ideja stepenice, pa tako da... Hajde, mi ćemo da napravimo kuću na ovom spratu. I naravno da skinemo ova ovdje lišća. Treba da otišem. Eto ga, otišao sam. I da, ljudi, ja ne umem baš najbolje da pravim draftove. Tako da, sorry. Trebamo prvo da pocepamo sve ovo ovdje lišće. Da vidimo koliko tu gde će biti. Da vidimo, bit će najmanje do najmanje vamo. Ako ćemo uspjeti to i da sve ovdje, sav ovaj deo, da počupamo. I nadam se da će vam se svidjeti moja drvena kuća. Na drvetu. Drvena kuća na drvetu, bravo. Bravo, Saki, izmislila si novu reč. Neću otići u istoriju YouTube-a. Zauvijek padnem na povrat. Šta mi se to telefon, ako to uopšte... Da, to je moj telefon, ljudi. Moram da ga isključim. Isključio sam mu ton, bar ne moram vremena da trošim. I ja mislim da bi ovo bilo dovoljno. 1, 2, 3, 4 i sad samo da pocepam ove ovdje stvari. Mislim, ne moram baš sve stvari, ali... Ok. E da, ljudi, ne možemo sad da snimamo na PlayStationu, pošto sam... Pošto za Uskrs neće mi trebati PlayStation, ostajemo ovdje 10 dana. Ja mislim 10 dana ili jednu nedelju. Pa tako da neće biti PlayStation klipova nekoliko dana. Nisam mogla da ga ponesem. I osjećam da mi je kuća premala. To ja totalno osjećam, ljudi. I da, ljudi, danas sam malo gledao Pokemone. Pravit ćemo ih danas. I prvi Pokemon koji ćemo praviti je moj omiljen. Charmander. Tako slabo. Charmander. I on je Fire type Pokemon. Ako je ko
zna šta su uopšte Pokemoni. I mogu da pravim takve creepypaste kao Lavender Town Syndrome. I kako se zove, još neke. Aha, okay. Znači sad trebam da prokopam ovu rupu i to je magično mjesto gdje ćemo praviti stepenice. Jeee! Samo prvo da vidim da li su stepenice ovdje, ja mislim da jesu, jesu. Kako ćemo stepenice, ljudi? Rade ove stepenice. Znači, napravit ću veće vrata. Šta sam joj napravio? Napravio sam monstruma. Bla, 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 bla. Zašto neće da se postavi? Samo neće da se postavi. Ah. U Grčkoj ima dosta stvari koje mogu i da nerviraju, a pa neke i ne moraju baš da nerviraju. Pa tako da moram sad glasno pričam da ih pokrijem. O, kako vrište! A jer su oni ludi ili šta? I zašto ja ne mogu ovo da postavim kako ja hoću? Ok, otići ćemo u drugu sobu i bit će nam lakše. Oj, ovdje ne mogu da prestanu da vrište. Bla, bla, bla. Evo, napokon su. Ovo me tako nervira. Da jednostavno ne mogu da radim. Samo sam random blok postavio. I sada mi ode ova stvar. Što je ovo? Što sam to slučajno. I kako ćemo mi sad to da radimo? Pa trebamo prvo da popunimo sve ove stepenice. Da, ljudi, mi nećemo praviti ništa što treba da zapalimo. Pošto onda ćemo imati ogroman problem. Zakorit će mi i stepenice, i kuća, i tako te stvari. Tako da, nećemo nikakve takve stvari praviti od vatre. Osim Charmandera, koji je fire type Pokemon, ali on ništa neće efektovati. Uvidite kako je dobar. Mogu da napravim i Charmeleona. Nisam znao da se Charmander evolvira u Charmeleon, ali sam mislila da odmah se pretvara da se evolvira u Charizarda. A jedan što mi je tada bio i Charizard omiljena verzija. Charmander. I sada imamo dosta posla. Glupi ja. Ja sam ovo iskopao da bi misliti da je to jungle. Wood. Klupi, ja sad trebam sve ovo da iskopam. I sada, ja sam što neće mi se pomera. A, trebam, ne znam što se upravo desilo, ali. Ali, okej. Zašto? Trebam da postavim stepenice. Ljudi, šta je ovo? Trebam samo da postavljam stepenice. I sad ću samo ovako, ovako, ovako. To je to. Pa sve kamen, da uništim. Navikao sam se da imam cheat, pa onda da mogu da... Kako se... Pa onda mogu da namestim dan. E, ovako ćemo se pesti na kuću. Idemo Super Sonic style! I...
prostora, ali imam jedno vrata su ovakva. Ping, ping. Takva vrata. I kuću trebamo malo da dekorišemo, ne da budemo onako u novo useljeni pa nemamo ništa i takve stvari. Tako da mi ćemo jednostavno da namestimo krevet. Dobro jutro ljudi, šta radite? Sad. I prva stvar koju ćemo da pravimo je, rekao sam, Charmander. Pravit ćemo ga od vodne, pošto ne postoji ništa što je naranđasti, onako drugi naranđasti blok osim novog senda, koji mi ne liči baš najbolje. I treba će nam crne, da vam je bilo. Joj, kako sam to mjesto strošio. I da ljudi, ovo što sad čujete, to je moj frižid. I sad se pitate, gdje je Herobrine Brofull TV? Pa on otišao negdje u šetnju. Pa tako da... Za njega nije da ne brinite, ništa se nije izgubilo, ništa nije ostalo, ništa nije ništa. Aj, zašto jednostavno ne mogu da pomeram normalno? Jebalo se sam nije. Ali... Čekaj. Znači isto. Najmanjit ćemo što je Charmander prije Wolf, njega ćemo staviti malo, ne noge ogromne veličine nego male veličine. Nadam se da će vam biti sladak. Dobro se najviše nadam da će vam biti mnogo sladak. Biće da bi ljuca malo, ali nasjećam se da sam ovakvog Charmandera pravio. Damo u noge malo, pomerimo vamo, onda da vidim. Damo skratimo ovo. Nasjećam se da sam ovakvog Charmandera pravio. Oh, je. Čekajte. Malo sam se zbunio sada. Znači ne malo, nego mnogo sam se zbunio. Da vidim... Šta bi bilo ako mu napravi, ako mu skijemo ovo od... Najmanje 3 bloka. I jednostavno sad vidim kako bi skladao ako bi, ako bi imao ovako spojene noge. Da. Da vidimo da ćemo ovdje da mu pomerimo. I onda stavimo... Ja mislim da znam kako ćemo. Da vam stomak ne bude prevelik. Malo ćemo mu ovako produšiti. Pošto neće da bude moj omljeni Pokemon debeljuca. Šta se dešava sa ovim MCPL-om? Sada trebamo da mu popunimo to sa plavom bojom. Plava. No. Je, šta sam joj uradio? Ljudi, znate što bi bilo najbolje? Da imaju komande za kako se zove... Samostalan mod u ovom Minecraftu. Tako, gdje mu ja počnem glavu? Pa glavu mu treba da bude tolika. Stavit ćemo ovako. Ovako. Nema ruke, ali napravit ćemo mu i ruke.
Da, zaboravila sam i ovo. Ali ću na patku. Patka, Pokemon! Gleda kad će malo. Da, i ovo ovdje trebamo da pokrijemo. Oh, ovaj Minecraft baš bago, ne mogu da to okrećem. I ova cela epizoda je o Pokemonima. I ljudi, recite ako hoćete da si imam Pokemon Fire Red ili Leaf Green, što hoćete, koji Pokemon hoćete. Mislim, isti su. Ali ja više volim Fire Red. Oooo! Kako baguje, samo trebamo ovako da držem 5 sati. I Pikachu ćemo isto napraviti. Pikachu mi je jedan od drugih omiljenih. Da, drugih omiljenih, pošto imam još omiljenih Pokemona. And... 1, 2, 3, 4. Aha, znači 4. Pamtim. 4 znači... 1, 2, 3, 4. I da ne zaboravimo, znam li će grozno, ali da ne zaboravimo... E da, i tu najvažniji sastojak, njegov život. Kako ćemo njegov život? On ne može da bude živobiće. Ona postoji. E pa, njegov život postoji. Uzmete crvenu punu. Napravite mu vatru. Da, ljudi, Pokédex kaže da ako mu vatra sa repa ode, i njegov život ode. Znači, ako mu se vatra ne spali, nego ugasi, ako mu se vatra ugasi, on će onda da umre. Ne fejntuje, nego umre! Jadan mali. I to bi bilo to za ovu epizodu, ljudi. Trajalo je 18 freaking minuta. I čao ljudi, evo nas... Najgori outro ikada. Čao ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi.